dobrodošao na svoj novi letnji posao u novoj i unapređenoj Freddy Fazbear pizzeriji. Ovdje sam da ti objasnim neke stvari koje bi trebalo da očekuješ tokom svoje prve nedelje ovdje i ujedno da ti pomognem u tvom novom i uzbudljivom poslu. Sad želim da zaboraviš sve što si možda čuo o staroj lokaciji, znaš. Neki ljudi i dalje imaju donekle negativan utisak u kompaniji, taj stari restoran su ostavili da trune na bogme dugo vreme, ali želim da te uverim, kompanija Fazbear je posvećena porodičnoj zabavi i pre svega bezbednosti. Potrošili su manje bogatstvo na ove nove animatronike, prepoznavanje lica, napredna pokretljivost, čak ih puštaju da se šetaju unakolo tokom dana. Baš do jaja. Ali što je najvažnije, svi su povezani sa nekom kriminalnom bazom podataka, pa mogu da prepoznaju lopužu iz aviona. Bre, trebalo bi njih da plaćamo da štite tebe. Naravno uz to, iako imamo novi sistem, tu su i mane. Ti si tek drugi čuvar koji radi u toj lokaciji. Prvi lik je završio svoju nedelju, ali se žalio na uslove. Prebacili smo ga u dnevnu smenu, pa baš te oće, a? Uglavnom je istakao zabrinutost da se posebno neki od likova pomeraju tokom noći i čak su probali da mu uđu u kancelariju. Sad, koliko mi znamo, to je nemoguće. Taj restoran bi trebalo da bude najbezbednije mesto na svetu. Pa dok naši inženjeri nemaju baš neko objašnjenje za ovo, trenutna teorija je da tim robotima nije ubačen nikakav noćni mod. Pa kad je svuda tiho, misle da su u pogrešnoj sobi, pa onda krenu da traže mesto gde su ljudi, a u ovom slučaju to je tvoja kancelarija. Pa naše privremeno rešenje je sledeće. Postoji muzička kutija pored nagradnog šaltera i nameštena je da se navija preko tableta. Tako da s vremena na vreme prebaci se na nadzornu kameru nagradnog šaltera i navije na par sekundi. Duše izgleda da ne utiče na sve animatronike, ali utiče na jednog od njih. A što se tiče ostalih, imamo još lakše rešenje. Vidiš, možda postoji manji kvar u sistemu, nešto u fazonu da te roboti vide kao endoskeleta bez svog kostima i da hoće da te strpaju u kostim. Pa dali smo ti praznu glavu Freddyja Fazbeara. Problem rešen. Možeš je navući kad god i nosi je koliko god želiš. Eventualno bilo šta što je zalutalo tu, odlutaće nazad napolje. Samo još nešto da ti napomenem, a to je čudnjikav moderni dizajn zgrade. Verovatno si primetio da nema vrata koja možeš da zatvoriš. Ali imaš svetla, a iako tvoja lampa može da se isprazni, struje u zgradi ne može. Pa nemoj da se brineš oko gašenja svetla. Pa mislim da je to to. Nadalje si zlatan. Proveravaj svetla, stavljaj masku na glavu ako zatreba, navijaj muzičku kutiju, laganica. Lako ti noć želim i čujemo se sutra.